Ani se mrda zub, klati se. Evo, od prsta se ne vidi ništa. I prsti su ti prljavi. Čekaj, samo jezikom, ve. Ena ga već izleta. Pobegao vilin konjic beli, pa meni kaže, ja sam ga izbacila. Ja sam išla po kameru. Daj još jedan put da dođe, priđi vam. Sutra ćemo da slikamo bez... Dođi ovamo da ne slikam njegova kola. Gotovo. Sve se čuje, Ana, sve se čuje. I to što hoću, to što neću. Otvori usta i sad... A, jezika. Ne vidim ga je uopšte. Kad otvoriš usta i jezikom ga klatiš, onda će se vidi mnogo dobro. Ajde.